A ovo svakom roku se pomoli pred poligon. Da li je tačno da ste sa pevačicama bili u seksualnom odnosu? Ne, ja, kod nešto protiv. Test počinje, molim vas da budete mirni. Da li je vaše ime Aleksandar Vuksanović? Da. Da li je tačno da imate dete koje krijete od javnosti? Ne. To je veoma ozbiljno, ne. Da imam dete, ne bih ga nikad krio. Zašto mnogo volim decu. Da li je tačno da ste prokockali više od 3 stana? Mislim, s ovih dana. Jes. Da li ste ikada probali drogu? Da, probao sam. Da li ste nekada bili ljubomorni na nekog kolegu sa estrade? Pa na Michael Jackson. Nisam. Da li biste se podvrgli plastičnoj operaciji? Da li misliš da ima te plastike koje mene možda ulepša? Ne. Ne. Da li je tačno da ste sa pevačicama bili u seksualnom odnosu? Morate razmisliti. Ne, ja sam odgovorio. Nisam čuo. Da li ste kazino napuštali da niste imali ni dinara za taksi? Da. Ima neko nešto protiv. Moje sam izgubio. Da li je tačno da ste imali seks na javnom mjestu? U to sam siguran da je ne. Da li je tačno da ste imali više od 2 seksualne partnerke u isto vreme? Molim. Ne. Daleko bilo. Da li patite za Sonju? Ne. Sada ne. Da li ste se pomirili sa Sonjom? Pa, odgovor da. Kao prijatelj. A kao partneri? Ne. Da li ste varali Sonju? Ne. Da se završava, molim vas da ostanete mirni. Evo, sad se mogu prepadati sa stolice kao Grandić. I to da snimite da bude novi pad sa stolice. Znači, prevario se. Jesam dobar bio. Gospodine Vuksanoviću, postoje indicije da niste bili baš najiskreniji. Da li ste varali Sonju? Stvari da, recimo kad smo igrali jamb. I stvarno sam koliko puta ja kad vidim da mi fali poen i uzmem pa dodam. Znači, prevario se. Da li tačno ste bili s više od 2 partnerki u isto vreme? Seksualno, bilo kako. Seksualno, da. To je interesantno, ovo je poligon. Razbudili ste.